huncu svoje energije, a ja ne želim da takvi odete u 2023. godinu. Zato ćemo danas raditi na podizanju energije, promjeni naše energije i želim da sa jednom divnom, srećnom, veselom energijom zakoračite u sljedeće poglavlje svog života. Dobrodošli, dragi naši ljudi, moji ljudi. I kako ima jedna lepa izreka, kaže, ajde neću sad je kažem, reći ću je na kraju, samo me podsjetite da bi vidjeli, jer je namenjena vama, mnogo je lepo. Kako ste mi, dragi moji ljudi, jeste li spremni, jel se spremate za doček, možda ste sada baš u najvećem poslu, spremanju svega i svačega, nema veze, sačekat ću vas da vidite, možete me gledati, slušati i praviti rusku salatu ili peći kiflice ili šta se već onako tradicionalno u Srbiji radi za vrijeme novogodišnjih praznika par sati pre dočeka nove godine. Drago mi je da vas vidim, pozdrav za Dženanu, za Vanju, za Bilju, za Milu. Ajde da vidimo ko je sada tu sa nama. Nisam vam najavila kada ćemo uraditi ovaj live jer jednostavno nisam znala fizički kako ću stići pošto sam imala i tretmane danas. I onda onako i neke još obavezice po kući, nisam znala da li ću moći da uradim ovaj live. Želja je postojala, namjera je postojala. Rekla sam, ok, nekako će se već skockati vreme, nekih 20 minuta, pola sata, da i danas ne odustanemo od našeg izazova zahvalnosti. Bez obzira da li učestvujete u ovom izazovu, dođi na pitu sa kupusom. Ja volim pitu sa kupusom, volim sve što vole mladi. Vidi se, ono, obračići nisu od vazduha. Kako ste mi, dragi moji ljudi? Ja se radujem što ćemo se i danas družiti i danas ćemo sa jednom predivnom energijom i početi i trajati i završiti ovaj live. Nećemo se danas baviti nikakvim teškim temama, teškim energijama, ne, bit će sve ono lagano, lepo, prožimajuće i lepo, ono. Da nam podigne još više raspoloženje i energiju. Danas ćemo raditi, nismo skoro ovih dana, radit ćemo dva tapkanja koje će nam pomoći da nam se energija promeni. Znači nećemo ni meditirati danas, ono, nećemo da kažem onako, nećemo pipati mečku što bi se reklo previše, mada ne mogu ja nešto da ne čačnem usput, ali ne u negativnom smislu. Ja uvijek mislim da kada god nešto pročistimo kod sebe, makoliko to bilo možda negativno, da to napravi prostora za nešto dobro. Tako i vi ako ste možda danas tužni, ako ste u vreme praznika onako niste kod svoje kuće ili nisu vam tu neki ljudi koje mnogo volite, apsolutno razumem vas i možemo evo ovako sa jednom divnom energijom da i njima pošaljemo jedne najlepše želje i da iz jedne divne energije, znači ne one energije nedostajanja, opterećenja i tako neke energije koja je teška. Ne, naprotiv, energija zahvalnosti je mnogo moćnija. Energija ljubavi, energija baš onako zahvalnosti što imate te ljude u svom životu, čak i ako možda sada trenutno nisu fizički blizu pored vas. Tako da, radujem se što ćemo i danas raditi na tome da menjamo svoju energiju. To se osjećamo bolje, dragi moji ljudi. Ajde da vas čujem kako ste, jeste spremni za doček i da čujem gdje slavite novu godinu, ko će kako proslaviti novu godinu. Ja ću ove godine proslaviti novu godinu, možda kada dobro razmislim, možda na najbolji mogući način na koji sam ikada proslavila novu godinu, možda baš na način na koji sam od uvijek željela da je proslavim. Uvijek sam mislila onako, uvijek trebam nekako biti okružena sa puno ljudi na nekim, nemam pojma, tako glamuroznim mjestima, lepim mjestima sa nekakvim, ne znam kakvim hranama, pićem i čim god. Mislim, nije to nikada bilo moje pravo mišljenje, ali tako je nekako mišljenje većine, onako da se tako dočekuje nova godina. A ove godine, ljudi moji, znate na koji način ću, evo ja ću prva podijeliti sa vama, pa očekujem i od vas isto. I nema, po meni nema dobrog i lošeg dočeka, mnogo je važno stanje u kom ste vi. Ko što uopšte nije važno šta ćete obući. Ja nekada toliko vremena i energije potrošim na to i onda na kraju kao Bože, kao zašto to radiš sebi, zar je vredno? Znam mnogo žena ili muškaraca koji će otići u limuzine na dočeke, obući najljepše moguće haljine, staviti najskuplje mogući nakit,
I osjećati se bedno, osjećati se užasno, osjećati se u nekom grču. A znam i ljude koji možda su, mislim i moja porodica je u nekom periodu živjela tako da kažem, jedva smo skupljali kraj s krajem. Znam da neke porodice jedva su sakupile novac za tu božićnu i novogodišnju večeru. Ali se porodica okupila, ljudi se vole unutar nje, čuju se, vide se i neguju se te prave porodične vrednosti. Ja ću biti kući sa svojim djecom, bit će fenomenalno, fenomenalno, prelepo bilja. Ajde da čujem i ostale. Ja sam razmišljala malo pre, kako to ljudi kažu, u krugu porodice. Ja sam razmišljala i slavim u krugu svoje duhovne porodice, u krugu moje dve baš onako bliske, predrage drugarice, osobe koje mnogo volim. I znači, ono, nemam pojma sa kim ćemo slaviti, bukvalno. Samo osjećaj bio, to je to. Tu je u Beogradu, na Novom Beogradu, u nekom yoga studiju. I bit će onako svesni ples. U ponoć ćemo, mi ćemo ponoć dočekati sa meditacijom. Tako da ako je neko mislio da me zove, da mi čestita, u 12 neću biti dostupna. Ne znam koliko će to trajati, kako će to izgledati. Meni je ta ideja fenomenalna. Toliko fenomenalna da ću sljedeće godine ja organizovati takav doček. To je nešto što mi kao, wow, kao kakva ideja. Gdje će neki bend svirati neke lagane pesmice, neki lagani ritmovi, svesni ples. I nemam pojma, pričat ću vam sutra kako je bilo. Nikad tako nešto nisam doživjela, ali ja nekako mnogo volim da doživljavam stvari na... Znači, onako, volim da isprobavam nove ukuse, volim da upoznajem nove ljude, volim da upoznajem drugačije. No, tako da sam ono vodolija, znači, koju sve živo zanima, koja bi onako, a mogu vamo, a mogu namo, znači jesam onako malo dete. I Bogu hvala na toj mojoj nekoj otvorenosti i radoznalosti. Tako da se mnogo radujem ovakvom načinu dočeka nove godine, ali nemam onaj osjećaj u smislu, jao, dolazi nova godina, dolazi nešto veliko, nešto grandiozno. Ne u tom smislu, ja bukvalno, evo ako vidite, nisam čak ni kitila. Mislim, lepo je to prije meni kad odem negdje gdje je okićeno, ali bukvalno sam onako brzo živjela ovih dana i najmanje sam vremena bila kod kuće i onda sam... Onako kao, joj, nisam stigla ni da okitim, ali tu je taj osjećaj lepi, bez obzira što ne znam, kuća nije okićena sijaličkama i tako, sijaličicama, ako se tako kaže. Mi u Pirotu kažemo sijaličke. I meni je to prelepo, prelepo. Sjezamo se sa komšijom, on kaže, kad svi odu da spavaju, kaže, ja još jedno pola sata gasim sijalice, te male, malene sijalice na baterijice. I meni je to preslatko. Tako da, dragi moji ljudi, ajde da vas čujem gdje vi slavite novu godinu. Znači, ja slavim u krugu duhovne porodice. I mnogo mi je drago što ću sa tim mojim prijateljicama biti i podijeliti te trenutke. I što ćemo u meditaciji dočekati ponoć i dočekati novu godinu. A vezano za novu godinu, ovih dana u život mi je ušao jedan nevjerovatan učitelj. Baš u trenutku kada sam rekla, ok, Bože, dostigla sam neki nivo, sada hoću nešto dalje, hoću nešto dublje, potrebno mi je da rastem dalje, bukvalno sam tako osjetila da je ono vreme za neki iskorak i počela sam da radim i energetske tretmane i ovako da se čujem sa jednim fantastičnim duhovnim učiteljem, koga nema ovako nigde javno, ali do pravih ljudi uvek dođete. I dao mi on sad tu neku knjigu, podijelio je sa mnom. I ja onako, kakva su tu znanja, kakva je tu vrednost. Ja onako čitam lekciju po lekciju i onako zadivljeno stojim nad tim što čitam, nad tim lekcijama, nad tim stvarima. A to su sve neke životno primjenjive stvari, meni fantastične. I ja njemu kažem jučer, jao, kako osjećam neku radost. Osjećam da nešto veliko dolazi. Nemam pojma šta je to, ali osjećam da je nešto veliko. Znate koji je njegov odgovor? Dolaziš ti. A meni to bilo i wow. I rekao mi je kako imam puno kapaciteta da prenosim dalje ta znanja i kako želi da me dalje podučava i daje mi ta svoja znanja. I bukvalno ono kada vam Bog... Pa ja mogu da kažem, mene su svi moji učitelji do sada našli.
A ja sam bila otvorena da čujem, otvorena da vidim, otvorena da upoznajem, otvorena da tragam. I to je poenta da uvijek kada date dozvolu, kad za nečim tragate, možda ćete vi u meni prepoznati svog učitelja. I nisam ja samo učitelj Reikija, svako ko radi sa mnom zna šta zapravo dobija, da nije to samo Reiki. Kad kažem radi, ne mislim samo na Reiki obuku, nego mislim i onako na dublji rad posle toga. Tako da nađu nas onako, stvarno kada smo spremni, pojave se ti učitelji, pojave se ta znanja, pojave se te stvari za koje smo spremni da ih primimo. Ja sada čitajući ovu knjigu što mi je on prosledio, onako razmišljam puno zahvalnosti i kažem, jao Bože, da mi je ta knjiga došla pre godinu dana, ja to ništa ne bih razumela. Ja bih to gledala kao neka španska sela. A sada onako čitam naglas i slušam zvuk i vibraciju tih reči i doživljavam istine, tako se spuštaju u moje telo da je to nevjerovatno. Vidjet ćete, čućete, osjetit ćete, doživjet ćete, svi vi koji budete radili sa mnom. Ja nikada sva svoja znanja ne štedim i ne čuvam samo za sebe i negdje mislim da je to moja odlika kao na neki način, ne mogu ja sebe ne nazivam nikakvim majstorom, nikakvim ni posebnim učiteljem, osoba koja deli stvari koje dobije. Eto, tako bih ja sebe nazvala i osoba koja voli da prenosi dalje. I onda na taj način nekako verujem da svi rastemo i da svi dobijamo. Eto, dragi moji ljudi, čućete, vidjet ćete, eto, imam najavu da dolazi nova ja. Još veća ja. Kada kažem još veća, ne mislim u smislu kilaže. Ti si bukvalno došla kod mene i zahvalna sam na tome. I to je bilo, kad je to bilo, Daniela? Pa to je bilo pre nekih tačno godinu dana. Jel tako? Decembar ili januar je bio. Nemojte mene nikada pitati za datume i godine. Ja pitam tebe, a ti si isto kao ja, baš čudno. Hvala ti što deliš sa nama. Ja nekako kada god upišem neku edukaciju, kada god dobijem neka znanja, ja ne samo što osjetim radost zbog tih saznanja, osjetim radost zato što znam kao ljudi će preko mene dobiti još više. Iz tog razloga se radujem. I to sam baš jutros i mom timu rekla, išla sam na jednu, baš tebe pitam, išla sam na jednu edukaciju o copywritingu i to je način pisanja, kako da svoju poruku prenesemo efektnije, da dođe do onih kojima je namenjena, najkraće rečeno. I ja kažem mojim saradnicima iz tima, ja kažem, ljudi, stigla je diploma, ali diploma je najmanje važna, važna su znanja koje ću, jedva čekam da delim sa vama. I meni je to... To je meni jedna od najvećih sreća, ali zaista. Ljudi, Reiki obuka prvog stepena je 14. januara, Reiki obuka drugog stepena je 15. januara. I ja verujem, možda će još u februaru biti takve obuke, poslije toga više biti neće. Biće obuke, ali u drugačijem smislu, neće biti onako, da kažem, jednodnevne i tako, da kažem, samo ta mala obukica i ta inicijacija. Nego će biti onako jedan duži proces za sve onako ljude koji žele malo dublje da uđu u stvari. Znači, koji hoće da prodube svoja znanja, koji hoće da prodube svoje poznavanje sebe. I Akademija svjesnosti, ne znam da li će ostati ime Akademija svjesnosti ili će se zvati Škola ljubavi prema sebi, možda ću to dodati. Jer shvatam da zapravo sve to što tamo radimo, poenta je da učimo ljubav prema sebi. Ti si neko koga treba upoznati. Ako nije to pre, to je pre mi ona najveća u svemu je sreća te upoznati. Za neke trenutke vredi da utihnemo. Ja bar tako radim. Da bi mogla da ih primim. Hvala, Biljo. Prezahvalna sam što imam tako divne ljude, tako divne prijatelje, tako divne Reiki učenike, tako divne saradnike, tako divne polaznike na Akademiji svjesnosti. Ljudi moji, ja sam prezahvalna. Akademija svjesnosti, ja sam mislila da će krenuti u martu, ali ne znam da će krenuti u martu. Možda će, pošto ću je
baš promeniti, mnoge neke ideje nove, nove energije, nova saznanja dolaze do mene i onda će biti sve to na još jednom višem nivou, pa nisam sigurna da li ću stići to sve da usvojim i da integrišem i da na pravi način dam ljudima, pa možda će biti od aprila, kako god, vi se prijavljujte na vreme. Dakle, Reiki obuka možda u januar će biti sigurno, već za februar, mart pitanje u ovom obliku. Tako da ako se razmišljate, 14. je Reiki obuka prvog stepena, 15. je Reiki obuka drugog stepena. Mene čeka još da me uvedeš u učiteljski stupanj. Sada je već 2 godine od mastera. I da, bila si u pravu, više ništa nije isto. Hvala ti. Ponosna sam na svoje Reiki majstore. Želja u novoj godini da budeš moj mentor i da Bog otvori mi put za to. Samo dajte vašu želju. Ja sam preko tebe upoznala sebe, došla do sebe. Wow. Nisam očekivala vaše komentare sada ovakve, a vi me onako zatrpaste, onako. Dobila sam najveće paketiće. Baš sam nešto hiperemotivna danas. To je moje prirodno stanje. Hipersenzitiv. Ja volim to moje. Sve te svoje emocije. Ljudići moji dragi, jeste li spremni? Ko je spreman? Može u komentaru da napiše da. I ajmo da tapkamo za podizanje vibracije. Da, u novu godinu uđete sa fantastičnom energijom. Ja ne znam ima li još mjesta na ovom dočeku nove godine, ali zamislite da dođe još neko od vas tamo. To je od 20 časova na Novom Beogradu Devi Mohan Official. To je žena od Mohanđija. Udruženje Mohanđi Srbije organizuje to. Ja sam imala to čast da te upoznam i nisam ni znala čime se bavi. Samo sam primetila divnu energiju, ljubav i blagost. Wow. Hvala ti, sunce. Beskrajno. Ajmo. Jedna od najboljih stvari koje možemo uraditi je da podignemo svoju vibraciju. A neko pije espresso za to, neko neki energetski napitak. Ali, hajmo na jedan normalni, zdravi i bolji način. Ajde samo da prođe reklama za Glovo. Pustila sam ovu muzikicu u pozadini. Biram da zaista volim i prihvatim sebe. Biram da podignem svoju vibraciju. Ajmo, dižemo ljudi energiju. I biram da zaista volim i cenim sebe. Primetit ćete i moju energiju kako se menja. Biram da promenim i podignem svoju vibraciju. Biram da se osjetim veoma dobro. Biram da pulsiram od energije, da prštim od energije. Kao da sam popila dupli espresso bez negativnih efekata. To je jedno lepo tapkanje od bred jajca, ja njega baš volim. Ja biram da zaista podignem svoju vibraciju. I biram da duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatim sebe. I možda i sve druge. Možda. Trebalo bi. Zato što ta količina ljubavi bi stvarno podigla moju vibraciju. Ljubav podiže vibraciju. Zahvalnost to isto radi. Dižem svoju vibraciju. Idemo pored obrve. Slepočnica. Biram da sam puna energije. Ispod oka. Biram da se osjećam veoma dobro. Ispod nosa. Biram da se osjetim toliko energizovano. Ispod usta. Ja imam puno toga danas da obavim. Grudna žlezda. I nalazim energiju da to sve iznesem na pravi način. Nalazim energiju da mi sve to obavim fantastično. Idemo na vrh glave. Na najbolji, najefikasniji način ću obaviti sve što imam danas. Pored obrve, ja ću privesti stvari kraju, uradit ću ih, slepočnica, i biram da se osjećam fantastično u procesu. Biram da sve očistim što me obara,
što mi kvari energiju. Uklanjam strahove, sumnje, sve što me usporava, sve što me obara. Otpuštam to iz svog sistema. I nalazim možda još više energije. Sve je energija. Ja sam kompletno napravljena od energije. Ja podižem svoju vibraciju. Osjećam tu energiju u svakom vlaknu, u svakoj tijeli i svoga bića. Znam da mogu raditi fantastične, veličanstvene stvari. I dajem sebi slobodu da mogu da radim velike stvari. Dajem sebi dozvolu i slobodu da se osjećam fantastično. I ja to zaista zaslužujem. Zaslužujemo svi. U telu, umu i duhu. E, sad ćemo... Ajde. Ovo je super tapkanje. Idemo, sačekat ću minut da vidite da se završilo ovo tapkanje, da mi kažete kako vam je bilo. Pogotovo ako ste možda po prvi put. Nećemo za čuda mnogo dugo traju. Ajde nešto da neko kraće tapkanje za... Kako vam se ovo dopalo, da čujem? E, sada ćemo tapkati za ljubav. Da dopustimo ljubav. Mi vrlo često znamo koliko je ljubav dobra i koliko je ljubav visoka vibracija i koliko je sve to divno, ali negdje imamo duboko u sebi otpore k prijemu te ljubavi. I vrlo često dajemo drugim ljudima ljubav, a nekako teško primamo ili jednostavno nedovoljno. I na taj način osjećamo se stalno nekako nezadovoljno. I ako dajemo tu ljubav, trebalo bi da se osjećamo dobro. Ali kada god nema razmene, znači kada god energija ne kruži, kogod nije gledao film Celestinsko proročanstvo, Celestine Prophecy, knjiga ima, tamo je na tako jedan dobar način pokazana razmena energije. Kada ja vama dajem svoju energiju, a vi uzvraćate vašom ljubavlju, vašom zahvalnošću, vašim dobrim osjećajima, tada energija kruži između nas i ona se sve više i više povećava. Ovo se zove radost uživo. Wow! Hvala vam, dragi moji ljudi. Hvala ti, Jadranka. Hvala na onom prelepom poklonu. Prvi predak. Prelepa knjiga Snežane Prokić. Ja kažem, kogod me zna, zna da kada meni kupi knjigu, tu nema greške. Ja sam neko ko stalno kupuje, dobija i poklanja knjige. Znači, kod mene to isto tako ide, cirkuliše. Tako da, dragi moji ljudi, ajmo sada, idemo da budemo malo, da dopustimo ljubav u našem životu. Neki ljudi izbjegavaju ljubav. A ljubav je naša prava priroda. Kada god se udaljimo od ljubavi, kada je ne osjećamo, ali ne mislim ono zaljubljeni ste u nekog lepotana i tako to, to dođe i prođe, nego ona dubinska ljubav. Počevši od ljubavi prema sebi. Preuzimam potpunu odgovornost za svoju dobrobit. Biram da volim i prihvatim sebe i da dozvolim ljubav. Biram da dozvolim ljubav. Biram da volim i prihvatim sebe. Biram da dozvolim ljubav. Iako može biti bolna, iako može biti zastrašujuća, da se napunimo ljubavlju. Ja znam da ona donosi radost. A ja imam toliko puno ljubavi u sebi da podelim. Zato dozvoljavam ljubav. I duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatam sebe. I bilo koga drugog u svom životu.
i ovo je možda učinio da izgleda izazovnim. Zbog nekih ljudi mi se plašimo da dopustimo ljubav. Zbog nekih loših iskustava. Biram da dozvolim ljubav. Biram da je dozvolim. Iako može biti zastrašujuće ponekad. Iako može biti bolna. Ja zaslužujem tu radost koju ljubav donosi. Ja dozvoljavam i zaslužujem priliku da delim ljubav koja je unutar mene. Ja to radim i na ovim live-ovima. Nađite način isto da delite i primate ljubav. Sav ovaj strah od bliskosti, sav ovaj strah od toga da budem ranjiva, sav ovaj strah od toga da budem povređena, sav taj strah koji ne znam kako da podnesem, ne znam kako sa tim da se izborim. Možda sam bila povređena u prošlosti, ali činjenica da sam sada ovdje i da radim ovo što radim, tapka, to je dokaz da sam ja to prebrodila. Vrglave. Možda ne na toliko elegantan način na koji sam želela. Možda ne toliko savršeno koliko bi mi bilo dobro. Ali nosila sam se sa tim nekako. Nastavljam da se iscjeljujem. Kakva rečenica. Nastavljam da budem sve jača. Osjećam se jače u telu, umu i duhu. Kako bih imala još više vere u sebe i u svoju sposobnost da se nosim s ljubavlju. Moja sposobnost da se nosim sa intimnošću. Brišem strah. I brišem bilo koji preostali bol. Brišem ih na tjeliskom nivou. I brišem ih sve nazad kroz svoju prošlost. Nazad kroz svaki svoj život, da. Kada sam dobila poruku da ljubav znači bol, brišem sada sve te situacije kada sam ja dobila te negativne poruke. Dopuštam sebi da se iscijelim. Prolazim kroz tugu, traumu. Znači sada otpuštamo, ostavljamo sve ove teške emocije. Prolazim kroz ljutnju, kroz ogorčenost. Prolazim kroz strah. Prolazim kroz bilo koji stid. Otpuštam preostali sram i krivicu. Otpuštam sve one stvari koje stoje na putu moje ljubavi. Izbacujem ih kako bih dopustila ljubav. Zato što sam zaslužila ljubav. Ispod svog ovog straha, ljubav je moja istinska priroda. Imam toliko ljubavi da podelim. I ima toliko ljubavi koju ja tek treba da iskusim. I ja tome kažem da. Zato što ja zaslužujem tu radost. Mogu da se nosim sa bolom ukoliko se dogodi. Jer je radost vredna rizika.
Ja zaslužujem tu radost. Zato čistim bilo koju zaostalu blokadu. Puštam ih da odu. Možda sam naučila stvari iz prošlih iskustava o tome kako da budem pažljivija. Kako da budem mudrija. Tako da mogu da dopustim ljubav na mudriji način. Dopusti ljubav na mudriji način. Wow. I ja dopuštam ljubav. Puštam potrebu da je zaustavljam. Puštam potrebu da se krijem od nje. Dopuštam ljubavi da me nađe. I preuzimam korake u svetu kako bih je našla. Zato što je ljubav moja prava priroda. I ja zaslužujem da iskusim još više ljubavi. I zato dopuštam ljubav. U telu, umu i duhu. Još par minuta smo tu. Još jednom kažem, Reiki obuka. Prvi stepen 14. januar, drugi stepen 15. Možda još ovaj put i još jednom će biti Reiki obuka u tom obliku. Poslije će biti mnogo duža, mnogo onako zahtevnija. I bit će deo programa, znači neće biti ovako individualno. Tako da iskoristite januar da bi naučili nešto dobro i korisno za sebe. Tako da, dragi moji ljudi, kažite mi kako vam se ovo dopalo. Kako vam je prijalo ovo tapkanje za ljubav i tapkanje za podizanje vibracije. Ko se kasnije pridružio, sad ću izbaciti odmah live, izbacit ću ga i na YouTube-u. Pogledajte, uradite ova dva tapkanja i imajte izuzetan dan. Ajde da vas čujem kako vam je bilo i vidimo se sutra. A kad? Pa nemam pojma. Znači, popodne nekad, možda predveče, nemam pojma, ljudi. Ne mogu da vam kažem. To sam ja. Ipak je sutra 1. januar, nemam pojma gdje ću da budem i kakva će organizacija da bude. Nemam ništa isplanirano, ali kod mene se to časkom onako nađe neka opcija i kao idemo. Takav sam ja tip osobe. Tako da, dragi moji ljudi, hvala vama. Ovo je bio 14. dan našeg božićnjeg izazova zahvalnosti. Ne, nije mi teško da svakog dana tu sa vama budem bar pola sata, da uradimo sve što je do nas, da našu energiju promenimo. Možda ste jutros ustali na levu nogu, možda ste nervozni, možda sada pritisak je na vama u vašoj kući, oko pripreme, oko svega i svačega, imate 364 obaveza, ali napravite pauzu, zastanite, uradite jedno kratko tapkanje od 5 do 10 minuta i učinite nešto dobro za sebe i za svoju energiju. Ja vas grlim, ljubim i pozdravljam. Vidimo se sutra, ljudi dragi.